Ok, ljudi moji, danas igramo igrice koja se zove Ljubavni krug i poenta ove igrice je da se smuvamo sa 100 više ljudi u najkraćem mogućem roku i da nađemo tog jednog pravog. Znači ovako, mogu da budem, a ne, mogu da prihvatam, aha, da li da prihvatim ovog muškarca? Joj, pa ne znam, vidi ga na šta liči, ne prihvatam te, mrž bre tamo, mrž bre, ajde ima ovog. Vidi ovaj kako hoda, ajde njega ćemo da prihvatimo. Vidi ovaj što mu se vidi, pa vide ga. E, njega ćemo da prihvatimo, accept, njega ćemo da prihvatimo, reject, mrš tamo, reject, ovog, reject, vidi na što liđeš, bože me sačuvaj, ne do bog, katastrofa, kakav outfit imaš, katastrofa. Dobro, okej, evo, vidite, ja sam sada ženska i sada da vidimo, zdravo svima, znači ovako, moram da izaberem o čemu će da pričaju, da pričaju o svojim nekim izborima ili da pričaju o svojim kao zaradama, pričajte o svojim financijama, zanima me to. No stonks, što se tiče para, nemamo ništa. Znači, molim vas, izađite ako ste bogati ili ako niste bogati. Ako niste bogati, molim vas, izađite. Ne trebaju mi nebogataši, bukvalno. Znači, ostalih je samo dvoje, svi ostali su bili siromašni, a u kuku meni. Sada mogu da pričaju o svojim bivšim vezama ili o ljubomori. Pričajte mi o svojim bivšim vezama, to me baš zanima. Da vidim svoju listu, okej, broj 342. Dobro, ovako, znači, molim vas, izađite ako ste bili u vezi sa više od 100 ljudi u prošlosti ili ako ste bili u vezi sa manje od 100 ljudi u prošlosti. Pa je vidljivo. Ma, znači, ako ste bili sa više od 100 ljudi, ne trebate mi. Marš, bre, košar jedni sa 100 ljudi. Pa ja bi onda bila 101, brate. Marš, bre, evo, ostao je jedan. Oh my god. Sada da vidimo, da pričamo o kafi ili o fitnessu. Ajde o fitnessu. Da li liftujem? Pa, odgovor je, ne, nije baš neki fitness, joj, pa ne znam, dajte da ga prihvatim, a čekajte, ovdje onda ima još ljudi, ne, ima samo njega, brate, i šta, znači, ovaj nije fitness, tako da ne mogu sa njim da se muvam kad ne voli fitness, brate, meni treba neki, brate, macho man da me digne kad idem u maksiju, brate, tako da, ne mogu da te prihvatim, ajde, marš, znači, ostala sam sama, brate, nema nikog, nijednog muškarca, brate, evo vidi, plačem, nijednog muškarca nisam uspjela da nađem, pa šta da radim, izgleda ću umreti sam. Level neuspješan. Pa nisam ja kriv, brate, kad nema muškaraca koji su dovoljno dobri za mene, brate, šta da radim? Znači, sada bukvalno moram da ponovim level dok ne nađem tog pravog, dobro, ajde onda. Znači, izađite ako niste siromašni, vidite, ali sad imamo više bogataša, pogledajte koliko bogataša sad ima. Znači, ajde ovako, izađite ako ste ljubomorni, izađite, znači, ja ciljam novog, vidite ovaj sa belom košljom, on mi izgleda kao pravi bogataš, tako da bukvalno ću njega da smuvam, ono, bukvalno. Znači, evo ga, vidite, da li da izaberem ovog, znači, on je romantičan i voli muziku, ili sljedećeg, on je romantičan i također voli muziku. Ja ću izabrati ovog, zato što mi ovo izgleda kao bogataš, tako da izabrat ću njega, evo, joj, a što je tako mali, je li ovo neki maloletnik? Oh my god, kad izađemo na sastanak, ovo je bio maloletnik, kunevam se, oh my god, preću sam maloletnikom da izlazim na date, oh my god, možda nije bio maloletnik, možda je samo niskog rasta, pa da, da vidimo. Okej, opiši mi svoj savršeni sastanak, romantična večera, to je tako lepo tebe, da šta bi posle toga mogli da radimo, da igramo ili da odemo kod mene kući, da odemo kod mene kući, ne, pa ne znam, ajde da igramo, a? Vodi me. Eto, ovo je bio perfect match. Znači, baš su se onako spojili, samo ne znam da li je ovaj maloletan ili je samo niskog rasta. Ja mislim da je samo niskog rasta. Ja se nadam, ali da, vidjet ćemo šta je sad ovo. Koja je sad ova košarka? Šta radi ova, bre? Ko je ova? Unijem ti se. A, sada biramo drugu žensku. A, ovog nećemo, ovaj, ne, nisam teo, oh my god, swipe-ovo sam pogrešno, da vidimo. Vidite, ovaj se stidi svog polnog organa, izgleda, sakriva ga. Pa neću onda, znači, ako se stidiš svog polnog organa, onda mi ne trebaš, beži, bre, tebe mi muškarac koji se ne stidi, bre. Vidimo, ovaj, izgledaš kao žensko, beži tamo. Ti, dobro, tebe mogu da prihvatim, ti si nekako zgodan, a ti izgledaš bolesno, tako da, ne. Okej, sada ova plavuša bira svog muškarca, da vidimo ovako, ajde, zdravo svima, what's up, drago mi je što smo te upoznali, ovako, znači, hajde da pričamo o mačkama i psima ili o boji njihove kose, o mačkama i psima, da vidimo, ko ne voli mačke, ajde vidimo. Ja ih volim sve podjednako, da li si ti gorila ili grizli, ptice su najbolje, ja naravno volim pse, ma nemoj, ovako, znači, molim vas izađite ako volite pse, mislim, ja volim isto pse, ali imam više mačaka, tako da volim
bavim se time da volim više mačke, ali volim ja i pse bukvalno. Da ih pitam o deci ili o njihovom izgledu. O deci, zato što mi ne treba ni jedan, brate, čovjek koji ima decu i to znači da ima i ženu. Znači, to mi uopšte ne treba, bukvalno, to mi ne treba, takvi problemi mi ne trebaju. Moji planovi su da nemam decu, ja volim decu sve dok se ponašaju dobro. Znači, izađite ako želite decu ili izađite ako ne želite decu. A upa ne znam, da li meni trebaju deca? Iskreno, meni ne trebaju deca zato što onda trošim pare na decu. I onda kako će meni muž da kupuje sve ako bukvalno mora da kupuje za decu. Tako da bukvalno ne trebaju mi deca. Izađite ako želite decu, bukvalno. Znači, ako želite decu, marš odavde, bukvalno deca mi ne trebaju, deca nisu moji prirodni, znači ne nikako. Sada da ih pitamo kao o hrani ili kao o romantici. Pa ajde o romantici, šta me briga za hranu, što mršavijete bolje. Znači, izađite ako niste romantičan ili ako ste romantičan. Pa ako niste romantičan, zato što samo jedan čovjek nije romantičan, tako da meni ne treba neromantičan čovjek, ja samo volim romantiku i to je to. A izabrat ćemo ovog. Ja vidite što se ljubimo, ne može čak ni usta da nam se dotaknu, bukvalno. Ne mogu usta da nam se dotaknu zato što je ovaj mali, ali nema veze. Eto, opet sam izabrao date, tako da sad ćemo da vidimo kako će nam izađe date. Ovako da vidimo, šta je ovo, vidite pas. Ovaj pas je malo bolestan, šta da uradimo, da ga ostavimo ili da ga odvedemo kod veterinara? Naravno da ga odvedemo kod veterinara, ko bi ostavio malog psa da crkne, brate, sramota, naravno. A šta misliš da malo tražimo neko sveže mesto životinsko? Naravno, to ne, naravno. Tako je, ja nisam ubica. Da, naravno, brate, zamislite, lovite životinje, katastrofa, bukvalno. Eto, uspeli smo i njih da spojimo, tako da, fenomenalno, bukvalno, ono, fenomenalno. Ovako, sada moram da diskvalifikujem osobu koja nije sportista. Pa ovako, da vidimo, ovaj nije sportista, pazi, ima sandale, ovaj treći, brate, to je i plus i žensko, brate, što me briga. Ovako, da vidimo, pa ovo su sve žene, au, dobro, ajde ovu ćemo, ova mi ne treba, izabrat ćemo ovu plavušu, eto, nju ćemo da izaberemo, eto. Znači, sada sam sa ženama, dobro, više nisu muškarci. Sada ovako, da li prihvatam ovu ili ne? Pa ovu mogu da prihvatim zato što, o ne, nisam na dobru stranu swipe-ovo. Ovu ne prihvatam, ovo izgleda bukvalno besno, znači, a ne, prihvatio sam je, oh my god, ja mešam strane levo i desno, dobro. Okej, ajde, ovu ćemo također onda prihvatimo i ovu nećemo da prihvatimo, mrš bre, vidim na što ličeš, bleda si ko sir, mrš bre. Okej, da vidimo, zdravo svima, zdravo, ovako da vidimo, znači, ajde da ih pitamo o njihovim gaming stvarima, ajde, da li volite gaming, izaberite PC ili konzola, šta god, moji brate, hajde da igramo, znači, izađite ako igrate na kompjuteru ili na konzoli, joj, ne znam, ljudi moji, šta vi mislite, ne znam, ja više volim na konzoli, iskreno, nekako mi je to zabavnije, ali i PC igrice su također dobre, tako da ne znam šta da bira. Konzoli ili PC, znači izađite ako volite, ajde, izađite ako volite da igrate PC igrice. Ajde, brate, ja više volim konzole, tako da reći ćemo konzolu. Izađite ako vam je IQ score manji od 120 ili veći od 120. Izađite ako vam je manji od 120, neću glupu ženu, treba mi neka pametna žena koja će da me vodi kroz život, bukvalno. Izađite ako preferirate automobile ili motorcycles. Iskreno, ja ne volim ni jedno ni drugo, ali mislim da je bolje da brate, pa obe preferiraju kola. A ukukuli mi majka, dobro, onda ćemo reći da izađu ko voli motorcycle, ajde izađemo ova plavuša, ova mi je nekako lepša, vidite, sad sam ja manji od nje, sad je žena veća od mene, hvalim te Bože, konačno. Da vidimo šta misliš o quantum theory, volim fiziku, bukvalno quantum, da, volim, i ja isto, da, znam, bukvalno, koji je tvoj omiljeni, scientist, Billie Eilish? Omiljeni naučnik mi je Billie Eilish ili Einstein. Einstein, kako god. On je bio odličan naučnik. Da, bukvalno. Jako dobar. Eto, uspeli smo i da spojimo štrebere. Jej! Pa ljudi moji, mislim da bi to bilo to od mene, iskreno, ovo je bilo fenomenalno, eto, spojila sam nekoliko ljudi, malo sam bio matchmaker, malo sam ja tražio ljubav, ovo ono, bilo mi je jako zabavno, tako da, eto, ljudi moji, pišite mi u komentarima da li bi vi možda ikada bili u ovakvom nekom šovu, gde imate mnogo ljudi oko sebe i morate da izaberete tog jednog koji je savršen izbor za vas, da li bi vi to uradili ili to nikad ne bi uradili, iskreno, ja ne znam što da odgovorim na ovo, ja iskreno, pa volao bi da pokušam, što da ne da
pokušam, ali ne znam da li bi, ja ne bi našao nikog ko bi meni pristajao, tako da ono, znam da ne bi uspelo, ali pokušao bi što da ne. Tako da, eto ljudi moji, mi se vidimo u sljedećem videu, pozdrav!